Bratine moje, danas ćemo da radimo nešto prebrutalno, znači slušajte me sad ovako, odmah na početku ovog videa želim da svi vi lajkujete video, znači ti buraz moj, ti lajkuj ovaj video, idemo ni manje ni više nego 20.000 lajkova. A mogli ste da primijete ko je tu sa nama danas, pa niko drugi, Bolan, Imperator, FX, znači obavezno ti ste i brato, upte taj lajk, a šta je buraz moj? Pa svaki put snimam s tobom ovo, ono, znam sve šta snimam. Ali sad ja pojma nemam šta mi snimam. Šta mi uopšte snimam? Pa čekaj, ljudi moji, znači nisam mu ništa govorio, samo sam mu rekao, buraz, uđi na ovaj server, poslao sam mu IP i to je to impe. Evo ga, mi sad snimamo video, razumiješ? Ja znam. I šta sad? Pa ništa, buraz moj, znači slušaj, ima ova kuća jedna, ajde uđi ti u nju, da sredimo malo, da vidi šta se tu može da napravi. Ne, ta, ovaj ovo... spava, vidi ga, dođi. Što ovaj spava upo bila dana, daj mi to objasni. Ma ništa, pusti budale, pa vidiš da nije normalno. Pa pusti, vidiš da nije normalno, da uđi u kuću Bolanovu, da vidiš nešto. U ovu? Ja, da vidiš šta sam napravio. Aj, šta je ovo, šta mi? Impe, kako se osjećaš, Impe? Eno, pogide, Impe. Pa buraz, jajs, halo. Pa šta se desilo? Ma ljudi moji, danas, slušaj me i ti Impe, danas bježimo od ukletih kuća u Minecraftu, Impe, burazeru moj. Znači, burazeru, polako. Pa ja mogu ovo ubiti? Ma možeš buraz, ali mnogo je teško, mnogo je teško. Slušaj Impe. Kako je ovo govno? Odi vam, dođi vam. Ljudi, ubit će me, Impe, pomaži jebote. Pa gdje, čekaj. Ubit će brašnu u meni. Pa teško, nema šanse da mi nju ikad ubijemo. Ma ima šanse i vjeruj mi, vjeruj šta ti brašno ne kaže, Impe, ovo je nemoguće. Impe, pomaži. Pa okren se, ubijaj, nemoj bježat, majmun jedan. Pa šta ću, budalo jedna, tebe ne ganja, mene ganja, ajoj, sad si ga gotov. O, jes to pasna, druže, šta je, opet sam poginuo. Jes vidio koji damage dobijaš, ovo, ljudi moji, znači ova kuća uništava sve pred sobom, znači bukvalno je tako, i da, još nešto, znači obavezno lupte taj subscribe dok me ova kuća nije ubila i upalite to zvonce, Impe, znaš šta ću ti samo reći, buraz moj? Šta ćeš mi reći? Od vam, od mi budali, pa što me od mene ubit? Ubit će me, ubit će me, ubit će me, a ubit ću ja tebe slučaj. Nema šanse da ju ubijemo, Šone. Slušaj, nije to ništa, buraz, gledaj ovo sad. Sad će da nas ganja još jedna kuća. Pa nemoj da nas ganja. Neće, znači, buraz, dobro, dobro. Znaš od čega neće, on je uništio. Znači, ova kuća je uništila, razumiješ, ovu drugu kuću u kletu, ali, bože moj, još bolje. Oj, Šone, mi nema teorije da ovo ikad ubijemo, znači, nema š. Razumiješ ti mene, sad moramo polako, znači moramo polako, brate moj. Jo, Impe, ubi me, ubiše me, moj brat, mislim, ubi me ona kuća, jao. Šone, evo je još jedna. Šta, kako? Pa kako je ona oživla, zar nije bila slučena majmune? Pa oživjela, šta ću ja, majmune, da mi, aj, poginuću, Šone. Dvije uklijete kuće nas ganje. Moguće da je ovoliko brza. Au, polako, ja moram sad da uzmem ove iteme. Hoću nešto da probam, Šone, kako ona ide preko vode? Ne, jebote, mrva, ubit će me ovaj, ubi me opet, burazor. Jel može ići preko vode? Pa ne znam, burazoru mu, imam ja veliki problem. Ne može, ne zna da pliva, ne zna da pliva, dođi da vidiš. Ide, u stvari, polako pliva, aju. Au, slušaj, Impe, ova kuća je stala, međutim, znači, item su na podu moji. Au, nije stala, jesti je stala, ali malo sutra, razumiješ? Pa to kad će on nas ganjati? Pa dok ih ne ubijemo, burazeru moj, mi nemamo druge opcije, razumiješ me. A znaš ti koliko sam ja puta opucao ovu kuću i ne mogu je ubiti? Okej, ovdje je mač, šuti budalo, šuti, joj, gdje, vidite li vi ljudi moji, gdje je meni mač odletio? Gdje si da ti pomognem? Impe! Šta je? Halo, pa, imaš li ti mač kod sebe, ne imaš, jel de? Imam jedan samo. Pa kako jedan, ja je našao još jedan na po, i jao, Impe. Pa dem reci, šta će ti mač, udaraj ovim. Udarao bi ja buraz moj, ali ne mogu, razumiješ? Ja čim priđem joj, ona mene ubije, tako da ne mogu mačiti. Joj, šuti, ja ovdje imam iteme neke. Šone, ubio sam je, ubio sam je, jesam, dođi da vidiš. O, šta je ovo buraz moj? Šta je sad ovo? O, drop smo dobili od kuće. Kakav drop? Pa drop dobijaš, svaki put kad ubijaš kuću dobijaš drop, razumiješ? Ja mislim da dobijem neki čas, nešto dobro. Pa čekaj, budalo jedna da vidim, nema mi ovdje. Evo kod mene je mač, evo ti bov, evo ti, to je to. Pa čekaj, vidi, ja imam sad dva mača, Impe. Nemam pojma otkud dva mača, ne znam, možda je dropala kuća. Au, ljudi moji, ovo je pretješko, ne, Impe. Jes ljuta, jebote ona, Šone. Impe, jebote ona, tačno da te jebala ona, jao, ljudi, udaraj, ne, poginuo sam, Šone, pa šta mi nisi rekao da tako udara jako? Šut, jebote, sunce, pa valjda smo ga od skonta da udara ovako jako, sinčice, id pomaž, materit, id.
Mi moramo neku taktiku ovdje da smislimo. Ima problem, Burazmu. Nesto mi je bov, eto problema, nesto mi je bov, šta da radim? Šut, ja sam gotov, Burazmu. Ova kuća leti, znači ona je brža, izgleda veća, a joj ljudi moji. Deti, men reci, jesi ti slučajno ukrao moj bov? Nisam životam, da bog da ti sad crku prdnu ako ja lažem, a? Pa gdje je majmune jedan? Pa šta ja znam, majmune jedan, ja imam većih problema ovdje, a joj ljudi moji. A joj ljudi moji, lajkujte video ukoliko slučajno niste, znači, halo, Buraz moj, ovo je pretješko. Da nije kuća pojela. Da nije kuća pojela moj bog. Pa ne znam, veoma je moguće, mislim moguće, što da nije moguće. Aj, vidi ovako, šani, moramo obojca da joj dođe, da priđemo, jer ne može dvojcu da radi. Po dva. Znači, de id malo ispred, idi ispred mene. Evo. Ajde. Zaleti budalo jedan. Pa što me tako, njega ganja, njega konju jedan majmunski. Halo, evo, au. I ja ovim poginuću. Okej, dobro, udario sam je. Ne, pomaga. Ljudi moji, zalagalo je na sekundu, ali bože moj, uglavnom, znači ja sam poginuo, Impe. Molim. Jel se to ona zaglavila, Burazmu? Nije se zaglavila, ovdje jede govna, dođi, uzmi svoje stvari, hajde požuri. Ma ja se zaglavila, nije, jao, Impe ona kopa. Kopa, ja šta nego? Budala, ova još gola da ne prve. Buraz, šta da radimo, Buraz, halo? Ne znam, ja ti preporučujem da uzmeš one svoje stvari koje su dole. Pa gdje su, au, ne smijem ja dol, odaj ja preko vode, ne, ubit će me. Eto, ubi me, ljudi moji, ovo je pretiješko. E, Impe, znaš šta ću ja tebe reći? Meni se čini da je ovdje kao vrijeme stalo, Buraz moj, gledaj ti ovo. Pa sve je uništeno, druže, samo ova kuća. O, jes, brza, šta je ovo, šone, ubiće me. Kažem ja te, ona može i da, au, Buraz. Au, ne, stiće i mene, ne, stiće i mene, ljudi, pomažte. Sad ću ti pomoć, šone, sad ću ubiti, evo, gledaj sad. Pa čim ćeš i ubiti, budalo. Još par udaraca, ona je mrtva, vjeruj ti mene, evo, sleđa. Sad ili nikad. Hop, hajmo još malo, još par udaraca i mrtva je. Opa, i ubio sam je! To, legenda, pa ti si kralj, ljudi moji, ovo je bilo pretiješko. Znači, ovo je bilo pretiješko, Burazmu. Au, ljudi moji, pogledajte vi šta je od ovog selinceta ostalo. Seljaci, Burazmu, pa i seljace prepali, moj brat. Ma ja što smo vidjeli da se svi razbježali, što ne, ja sam plašim ući u bilo koju kuću, da neće nas početi ganjati ove kuće, ne su normalno. Ne, treba, u stvari, ne znam, ajde vidimo. A vidi ovog debila, vidi ovog gore debila, samo gleda, majmun majmunski. Vidi konja, pa sad mi je pomogao, ubij ga sad, ubij ga, jebo se, onaj uštipa ga ti jebo. Majmunski, pješ. Impe, oj, dobro je, srce mi je ostalo, Impe. Evo još malo ubio sam ga, aj! Moj Buraz, ubij ti njega, pa što me ubi? Pa čuš da ga ubi, mislim što te ubi, kako je čudo što te ubio, Burazeru moj. Joj, on je još samo jedan udarac, jao. Izgleda da si ti bio što ne stavio jedan udarac. Zajebao on mene, Buraz moj, pa mislio sam kao da lam te razumiješ da mu skrati muke. Da li je moguć, da ubi materi, to više nije zombija. Kako zove on, Iron Man, jel? Iron Golem. Iron Golem, jebi ga tam, tamo je nešto. 3, 4, sad, joj! Šone, mi kad bi mu možda dal cvijet. Dobro. Možda, ali vidi, ja ne mogu da uzmem nijedan cvijet, šta je ovo? Pa kako ne možu uzeti? Vidi materi, ne mogu ni ja da uzmem. Vidi, ne radi cvijeće. O bože, sačuvaj. Kako ne radi cvijeće? Ne, ovo je nije bitno. Aj ovako, sad, čekaj, gdje je moj mač? A kod tebe? Evo ga, kod mene. Haj, ubi ga. Haj, sad ga nabi. Pa kontam da će ubiti ime, eto ga. To je to. To je to, dobio sam 4 irona. 4 irona sam dobio, čekaj da sebi napravim mač. Stani majmune, nemoj mrtat. Trebam. Nema ona krava od kuće pojela sve moje mačeve. Ja ljudi moji, ja ne znam, pišite mi dole u komentarima da li ste vi ikad vidjeli nešto tako slično, šta me udaraš budaletno. Pa mač, isprobao mač. O šta da te ubijem, pesmi normalna čovjek. Ne ulazi ni u jednu kuću, ne vjeruj ni jednoj kući, znači ovdje ništa. Ja ću ući u ovu kuću, evo ovu. Ne smiješ. Što? Pa ne smiješ. Ma ko ne smije? Aj, šone, pa rekao sam ti nemoj. Izgleda da sve kuće uklijete, ljudi moji. Da vidimo je li ova, stani. Stani. Ova nije, ova je dobra, ova je dobra. Ajoj, mi smo najebao s Burac. Impe. Pa ti skrivi, ja ti govorim, nemoj ulaziti, majmune majmunski. Pa jebi ga tam, pa nisam ja očekivao da se to tako des, Burac, moj, jesi ti vidio? E, halo, ona je se bukvalno pretvorila u druge neke blokove, Burazeru mu, ili se meni učinilo? Poginuo sam. Ha? Poginuo sam. Pa poginuo, pa ubila me još jedna kuća, još jedna me kuća. Pa što si aktivirao majmune jedan što si ušao u nju? Pa nisam znao ja kontam da se spasim, reko ona kuća nas neka. Pa ja s tebe da zadavim, Burazmu, ja ljudi moji, ja ne znam šta da radim. Ja ne znam šta da radim, ovo ima da bude prenapito, mislim već je prenapito, ajoj. Ali vidiš, Impe, znači, ako si malo dalje od nje, ona neće, i jao, hoće, ovu Impe. Pa ne prilazio, sad te dvije kuće ganjaju, Impe, dođi vam, pomaži, molim te, ko Boga te molim. O, jesu, brza, gledaj što trče.
Ko boga te molim, Mada. Impe, one tabanaju, zahlaće mi, Impe, pa što si ti šupak, bo što se dalje od mene, ljudi pa moji, nemam ja ne čim da udaram, kako da udaram, pa, čime, šta? Udaraj rukom, pa ne mogu sad ga rukom. Ne baus, sad ga ne baus, aj vidimo se, oj, joj, jel su brze čovječe, šta je ovo? Udar ću jedno, op, i jao. Aj, udari, udari, to. Udario sam, okej, jao, pa mogu plivat po razmu, pa ja šta nek možeš plivat, one su spore u vodi, tako da to je tu, to je naš spas. Oće li šta u vodi? E, pa nećem ništa u vodi, Burazmu. Ozbiljno. Nećem života. Pa onda i možemo udarat iz vode. E, pa bravo. Pa što ne? Ti kažeš neće ništa u vodi. Ništa, slušaj me ovako. Ja imam jednu taktiku. Hajmo mi ovamo. Hajmo mi ovamo. Hajmo mi pobjeći iz ovog sela. Ovo selo je u kmetu. Pa ja bolam, pa ja. Pa Šone, znači, pa što radiš tu, Šone? Šone? Samo, nemoj to s ti, majmune jedan, nemoj me miješat sa samim sobom, konju na jedan. Tu si, e, pa mi smo budale, pa logično da su uklete kuće u ukletom selu, Burazmu, pa logično, bježi iz sela da se spasimo. Druže. Ništa, ljudi moji, mi ćemo ovdje sada stanimo, od vam Impe, dodajmo ovaj video. Ja nestajem nigdje dok ne pobjegnem još dalje. Ma jeste i to, znači iskreno se nadam da ste vi uživali u ovom videu, ako jeste ostavite taj like, ostavite taj subscribe i to je to, veliki pozdrav, šta vidimo se, čujemo uskoro, poj!